Ovo je tradicionalna humanitarna sabirna akcija u našoj školi. Organizuje se dugi niz godina povodom oktobra meseca zdrave hrane i 16. oktobra posebno. Takođe i 17. oktobar je svetski dan gladnih, pa s tim u vezi mi animiramo decu da u određenom periodu sabiraju zdravu hranu, donose u centralnoj školi i izdvojenim odeljenjima. Deca pozitivno reaguju na ovakav način na prikupljanja priloga za one kojima je to najpotrebnije i naša je želja da se ovaj trend nastavi i da se širi u društvu. A deca su upoznate, ja sam razgovarala sa njima i znaju kome je hrana namenjena. Govorimo o društveno odgovornim kompanijama, mogli bi reći da i vaša škola je jedna društveno odgovorna škola i deca imaju svest o tome. Hvala vam što ste prepoznali kod nas društveno odgovornu kompaniju, upravo tako. Hrana je namenjena korisnicima narodne kuhinje i posle današnje primopredaje ona će već sutra biti razdeljena onima kojima je najpotrebnije. Da li razgovarate sa decom šta je zdrava hrana, kako se treba zdravo hraniti, jer znamo da je veliki problem gojaznost ne samo u svetu, već i kod nas? Sa decom na časovima odeljenske zajednice, na časovima slobodnih aktivnosti i svakodnevno, ne samo u oktobru, razgovaramo o zdravim stilovima života, o zdravoj ishrani. Naše želja da nam deca budu zdrava i srećna, a kad su zdrava i srećna, bit će uspešni đaci i odgovorni ljudi.